A čak doproč. Danas Montenegro, a sutra Monte Carlo. Znači, ja se ne odričem svoje zemlje, niti onoga što nosim iz, dakle, svoje zemlje. Zdravo svima I dobrodošli u novi video. Danas sam vam spremila video ili-ili, koji je jako popularan ovih dana. Tako da, postavili ste mi pitanja, pa ću ja, jel te, odgovoriti na njih. Ako čujete moj dragi komšiluk, ne zamerite mi, sedim pored otvorenog prozora, lepo je vreme, pa sam ja, jel te, rešila da vam snimim video. Naočare ću staviti, jer mi nešto oče bole. Aj, nešto u zadnje vreme ne vidim baš. Imam oko 40 pitanja. Nadam se da ću stići na sve da odgovorim. Pa da počnem. Prvo pitanje, Coca-Cola ili Pepsi? Coca-Cola. Torte ili krofne? Torta. Torta. Krofne mi onako budu silne. Vanila ili čokolada? Vanila u svim mogućim oblicima. Vruć čaj ili ledeni čaj? Uf. Uf. Gde me nađe sad? Gde me nađe sad? Neka bude vruć turski čaj. Kečup ili majonez? Naravno, kečup. Mada ne jedem često, ali ako moram da biram, znači kečup. Pantalone ili haljina? Uglavnom sam u pantalonama, znači farmerke, onda, ne znam, trenerka, tako da, redko kad sam u haljini I leti. Tako da, pantalone, patike ili štikle? Pazite, štikle, bolje noga izgleda u njima, definitivno, ali što se udobnosti tiče, patike su neprevaziđene, tako da, odlučit ću se za patike jer u njima provodim najviše vremena. Farmerke I majica ili svečano odelo? Pa generalno, dobro, tako je to svaki dan, farmerki I majica definitivno. E čak dok proće. E, skiđe jeste, okej, ajde. BMW ili Audi? Nem ni jedan ni drugi. Ali želja mi je da uzmem jedan model BMW. Tako da, odlučit ću se za BMW. Stan ili kuća? Pa, znate kako, do sada sam živjela u kući, a za par mjeseca ide uskoro selim u stan, tako da reći ću za sad kuća, jer još uvek, eto, ne znam kako je ono živjeti baš u stanu. Tipa bila sam ono kad odem u Beograd kod rođaka I to, budem ono u stanu, ali tipa jedno, dve večeri to ti je, a u kući sam mislim ono 23, skoro 24 godine, tako da vidjet ćemo što se stana tiče za sad kuće. Lepše mi, mogu žurku da pravim. Pas ili mačka? Uff, pitate neko ko bi napravio... Azil, znači ko bi kupio kuću samo da smestite sve životinje, tako da pas ili mačka. Mislim, imam dva psa kući, eto, ajde samo zbog toga, ali I pre sam imala dosta mačka. Tako da, eto, samo zbog toga što u Srbiji imam dva psa, dva kućeta.
Lunu i Bucka. Nisam mu ja dala ime, znači Bucko je stariji od Lune, a Luni sam ja dala ime. I za Bucka ne znam koja je rasa. A Luna je švajcarski ovčar, beli. Nakon je slatka. Da to kaže mačka moja, bože. Pričam o kućetu, strašno. Znači, ajde da ga budu psi, ali ja volim za životinje osim zmija. Teretana ili kućne vežbe? Za sada kućne vežbe vidjet ću u tom novom stanu kad nam budu izgradili, jel te, tu teretanu u sklopu stana, pa ću vidjeti kako je. Mada išla sam i u teretanu neko vreme na fitness, ali više sam ja to za kućne vežbe. Više. Plivanje ili čitanje, tu se vjerovatno misli kada sam na plaži, pošto na baze ne idem, tako da ono, ajde reći ću plivanje. Jer ja bukvalno kada odem na more, ne bih izašla iz vode. Tako da ajde plivanje, mada ponesem i knjigu neku sa sobom uvijek. Avion ili brod, avion. Letnji odmor, zimski odmor. Letnji odmor. Svi koji me znaju da ne volim sneg, ništa. Znači, prvi put sam na planinu otišla ove godine. U našu ovdje uluda i na kop. Tako da, toliko o tome koliko sam zimsko dete. Letnje, na more ili planina, a rekoh ja more. New York ili LA, nisam bila ni u jednom ni u drugom, ali reći ću LA. Ajde. Ono kao kad bi mi neko ponudio gdje da me vodi, eto, od ta dva, LA. Meksiko ili Monte Carlo? Monte Carlo. Danas Montenegro, a sutra Monte Carlo. Hotel ili apartmani? Uglavnom budem po apartmanima, to kad rezervišemo, ali eto, ako se bude realizovao taj medeni mjesec ove godine, ići ćemo u neki hotel. Tako da, šta znam. Mislim, nisu loše, ima stvarno dobrih apartmana da se nađe. Ali isto bila sam i u hotelu, par hotela. Hotel, jer imate onu mogućnost da imate više obroka u apartmanu uglavnom. I ako imate nešto, to je noćenje sa doručkom i to je to. Tako da, mada u apartmanu možete i da spremate. Ako postoji kuhinja u apartmanu. Što sam ja za tu opciju, jer ja volim da kuhinja. Neka budu hoteli, ajde, nije bitno. Hoteli. Pariz ili London? Opet ni u jednom, da dva nisam bila, neka bude London, ajde. Da li bi bila modni dizajner ili kao dizajner interijera? Pa sad. Vidjet ću kako ću da opremim ovaj stan, ali ajde, neka bude za sad modni dizajner, jer se meni ovo što viđem po prodavnicama ništa ne sviđa da bi nešto svoje. Turska ili Srbija? Da li me neko zajeba? Pa kako da biram između Turska ili Srbija? U Srbiji sam odrasla, znači 23 godine sam bila tamo mi je jedna porodica, sad sam ovdje osnovala drugu porodicu u Turskoj. Mislim, odlučit ću, koristit ću onog džokera, nisam objasnila pravila, ali vidjeli ste to po drugim videima, tako da vas ne davim sa pravilima. Iskoristit ću džokera i reći ću obe. Zašto? Zato što, eto, mislim, moram ovo malo da objasnim. Zato, znači, rekla sam, u Srbiji sam odrasla, školovala se, dakle, prošla taj neki period. Sada ovdje, znači, počet ću da radim, osnovala sam drugu porodicu, tako da to bi isto bilo kao kad bi rekli sad, e, bira između okonove porodice svoje, mislim, kako da biraš? Ono, meni da nije neko odgovarao ovdje, sigurno ne bi bilo ovdje, nego bi se vratila kući. Mislim, znači, meni su oni sad isti. Znači, potpuno isti. Tako da, što se toga tiče, znači obe zemlje, što se tiče toga koliko imate mogućnosti, pa uvek imate više mogućnosti u većoj zemlji. Znači, dve Srbije kao jedan Istanbul, mislim. Tako da, što se tiče mogućnosti, opet u Turskoj imate više mogućnosti.
Tako da ja ću izabrati obe zemlje. Znači, ja ću biti državljanin u budućnosti. I Turske, Srbije. Znači, ja se ne odričem svoje zemlje, niti onoga što nosim iz, dakle, svoje zemlje. I dalje sam državljanin Republike Srbije. Tako da, kako da se odreknem i kako da se, mislim, kako tu da se odlučim za koju zemlju? Ne može. Prosto ne može. Znači, obe. Prosto jednostavno. U obe imam porodicu. Kako? Ne znam. Strašno. Dobro. Letovanje, zimovanje, dobro, to sam rekla. Letovanje, shopping u trgovini ili online. Iskreno, volim da idem u tržne centre, volim da idem po prodavnicama. Tamo, znači, zaboravim kad sam ušla. Kao i svako žensko. Prosto. Znači... Kaže, ušla devojka u tržni centar, momak raskinuo s njom, ona i dalje unutra. Toliko je bilo unutra da, znači, i raskid je bio i mogla i 20 godina da preboravi. Mislim, ono što se kaže. Aj sad. Subjektivni osjećaj. Ja kažem da imam blokadu sa jezikom. Znači, ja sam to već rekla. Dobro. Nutella ili pekmez? Pekmez. Bronzer ili highlighter? Definitivno highlighter, znači nemam bronzer. Nestao, bacila sam ga. Mislim, prošao moj ruk. Tako da, toliko o tome koliko ga koristi. Highlighter, da. I to ona neka najnežnija nijansa. Znači, eto, čisto ono da se kaže da imam. Ne volim uopšte jako šminku. Torbice ili obuće? Šta prekupujem? Pa više sam da imam udobnu obuću, a torbicu, ono, mogu da vrtim dve i to ti. Berška ili Zara? Berška. Ma ti Zara nije loša, u poslednje vreme se sviđa. Tako da, neka bude Berška, tamo sam više kupila. Laptop ili kompjuter? Definitivno kompjuter, znači ja ovdje koristim laptop, ali ne mogu uopšte da se snađem, znači da ne treba mojima kući u Srbiji kompjuter, lagano bi ga donela ovdje, sad ne znam kako bi ga prenela, ali dobro. Znači ja volim da imam veliki ekran, normalnu tastaturu, normalni miš, da to stoji, a ovo ne mogu se snađe na malom ekranu, stvarno ne mogu se snađe, evo, baš veliki ekran kući. Netflix ili HBO? Netflix zato što HBO nisam instalirala, Netflix imam, tako da eto. Fudbal ili košarka? Oh! Fudbal! Trenirala sam malo. Ja sam bila muškarača kad sam bila malo. Mislim, nisam sad ništa boljala i sad. Pripremanje hrane kod kuće ili odlazak u restoran? Definitivno pripremanje hrane kod kuće. Znači, definitivno. Ok, idemo i po restoranima. Ponekad, znači, dva puta u mesecu. Dobro, sada ne idemo jer je izolacija, ali jel te, u normalnim uslovima, kada možeš da ideš, jel te, odemo ponekad, ali uglavnom spremamo, mislimo, u 95% slučajeva. Volim tako. Kao što se vidi na mom Instagramu, jer ako nisam slikala što sam spremila, onda nisam ga ni spremila. Duga ili kratka kosa? Definitivno duga kosa, znači jedva čekam da mi poraste kosa. Znači ona raste trenutno. Što se tiče boje, trenutno je malo neodlučna, ne znam koju će boju. Dovde bi da bude tamna, a posle do kraja bi da bude svetla, tako da malo je izgled u pubertetu ova moja kosa, pa ne znam, još se pronalazi, dajemo joj fore. Šta ti pričaš, katastrofa. Farbana ili prirodna boja kose? Ako mene pitate šta meni bolje stoji, to je farbana u svetlo plavo. Šta je bolje za održavanje? Definitivno prirodna boja, jer ne gorite je farbom. Tako da ću se ja odlučiti za prirodnu boju kose, dakle ne farbanu. Samo zato što je zdravija i lakša za održavanje. iPhone ili Samsung iPhone? I, znači, iOS u odnosu na Android, uvijek biram iOS, tako da,
Uvijek ću izabrati koji god model da bude. Huawei, Samsung, ne pojma nije. Koji još imaju telefon? Ovi ostali Androidi, znači uvijek ću izabrati iPhone. Puder ili BB krema? Definitivno BB krema. I to buržoa, jedna jedina, neprevaziđena. Veliko venčanje, ono kao svadba, ili skromnije kao kupljenje. Ja sam više za skromnije kupljenje, tako da, to je to. To će i biti. Nike ili Adidas? Aj, prođi, majke ti. Više. Nike ili Adidas? Nike. Mada imam Adidas patike, ali uglavnom imam trenerke Nike, majice Nike, šuškavac Nike. Lepše mi izgleda Nike od Adidasa. Tako da Nike. Slatko ili slano, jel, šta spremam? Uglavnom spremam slano, mada, mislim, ono, torte ne znam da spremam iskreno i mi ovdje kada jedemo tortu, mi kupujemo. Dakle, kada nam se jede torta, to je kupna torta. Baklave baba zna da sprema, to moram da je uhvatim u šemu da mi pomogne. A što se tiče, dakle, tih nekih pudinga ili tako nekih brzinskih jela, dakle, volim da spremam. Ali, znači, najviše spremam slana jela. Tako da ću izabrati slana. Kovrađava ili ravna kosa? Definitivno ravna kosa, mada ne stoji meni loš, mislim da meni sve lepo stoji. Ne stoji mi loše ni kovrađava kosa, ali ja sam više za ravnu i sfeniranu kosu, jer ja generalno kada odem kod frizera, on mene samo isfenira, ne koristi peglu, znači samo prođe onako fenom i onom četkom i to je za 10 minuta gotovo. Zato što sam oporavila svoju kosu, drago. Dakle, evo, znači samo sam je očešljala. Jeli, čudo si se setila. Čekaj. Očešljala sam je samo i zavezala, samo sam stavila bila šnalicu jutros dok sam nešto radila po kući. Pustila je i eto, takva je ona sada. Nekada me ne sluša, ali evo. Znala je da ću danas da snimam video, pa što kaže, ajde da budem lepa, pa ću posle da budem ovakva i onako. I mi smo prošli 40 pitanja. Dragi moji, ja se nadam da ste uživali. Ovo ću ostaviti ovako. Kao zamišljam da sam na polju i da šetam i onda da su mi neke sunčane naočare na vrglavi. Tako da, se nadam da ste uživali, da... I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali i da jedva čekate novi video. Ako vam se dopao, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, ništa ne košta. Ili dislajkujte i nemojte se prijaviti ako ne želite. Do sljedećeg videa. Ćao!